Marija, pozdrav tebi i našim gledalcima. Javljamo se iz škole 8. septembar. Sa nama je direktorka škole Olgica Najdanović. Evo, iza nas verovatno vidite ovu, da kažemo, interesantnu scenografiju. Reč je, dakle, kao što smo juče javljali u našim emisijama, o humanitarnoj akciji, gde su đaci ove škole uz pomoć svojih nastavnika, odnosno učitelja i roditelja, pravili jastuke koje će prodavati na humanitarnoj akciji. Najpre, Olgici, želimo dobro jutro. Dobro jutro i vama. Zaista, Olgice, lepa scenografija ovde iza nas u holu škole i zaista je reč o veoma interesantnoj humanitarnoj akciji. Da, radi se o veoma interesantnoj humanitarnoj akciji u okviru jednog projekta. To je zapravo međunarodni projekat u koji se škola uključila 24. oktobra i tu učestvuje 31 država sveta i oni svake nedelje daju po jedan zadatak svakoj školi da ona taj zadatak odradi. Ovaj zadatak je bio pod nazivom Naše malo je nekome mnogo i onda se nastavnica Ivana Bojkić zajedno sa Aleksandrom Najdenov dosetila da ova akcija bude tako što će učenici zajedno sa roditeljima i nastavnicima utkati svu svoju pozitivnu energiju, ljubav u izradu jastuka koji će biti prodavani u crkvi i nakon toga će sredstvo ostvareno od ove humanitarne akcije biti poklonjena onome kome je to potrebno. Da, mi upravo vidimo ove jastuke, zaista je, što kažu, oni su pustili mašti na volju, vidi se dosta, se vidi zanimljivih kreacija, evo ovde je jednogodišnja jelka, ovde su čak i neki ukrasi, Deda Mraz, mi ćemo naravno, naš snimatelj Daniel Kop to sve snima, to gledovci naši mogu da vide, i da, kao što smo juče javljali, dakle, svi oni, čak i građani, znači ne samo vaši učenici, mogu da donesu jastuke. Da, naravno, mogu svi, ovo je deo jastuka, bit će ih još do nedelje, kao što vidite, jastuci su različitih boja, različitih oblika, ali svi oni imaju jednu poruku, a to je pozitivna energija i ljubav, zato su toliko originalni i toliko različiti. Jastuk, zapravo ovo je simbolički izabran jastuk, sinonim za jastuk je uzglavlje, podrška, pomoć, i ovim su deca i roditelji zapravo prikazali pripadnost zajednici, pripadnost školi u kojoj su i deci zapravo. Da li je to vaša učenica? Znamo da je i siromašne porodice. To jeste naša učenica koju je ta pomoć na neki način potrebna. Eto, tako ne bih o tome dalje. Da, naravno. Da kažemo da će akcija biti, znači akcija prodaje jastuka će biti u nedelju u 9 sati ispred Pazarske crkve. Tamo, cena je, da kažemo, Olgice, simbolična, 200 dinara, ali znači može da bude znači i veća, je li tako? Da, može cena biti i veća, zavisno od toga koliko može i želi da da. Pored toga mi ćemo staviti jednu kutiju gde će sugrađeni i svi ostali zainteresovani moći da dodaju novac. Pozivam i vas i građane Pirota da u nedelju u 9 sati dođe u Pazarsku crkvu. Ja moram da se malo sad pomerim, ako dozvoli naš snimatelj. Evo, ja ću da uzmem jedan jastuk i neka, na neki način, televizija Pirot otvori, Olgice, ovu akciju. Evo, mi ćemo sad ovaj jastuk kupiti i tako pomoći ovu akciju. Dakle, ekipa jutarnjeg programa televizije Pirot prva kupuje ovaj zaista interesantan jastuk, on će možda biti deo scenografije za naš novogodišnji program i eto da neki način da ponovo još jedan put pozovemo sve humane Piroćance, ne samo učenike i zaposlene u ovoj školi i njihove roditelje, mislim na decu iz ove škole, nego da pozovemo sve Piroćance da do petka donesu jastuke u školu, a u nedelju je humanitarna akcija posle liturgije u Pazarskoj crkvi u 9 sati. Eto, neke televizije Pirot pozove građane da dođu i da se odazovu ovoj akciji i da se prikupi što više novca za pomoć ovoj devojčici. Eto, toliko ovog jutra. Dakle, ovaj jastuk ostaje u redakciji televizije Pirot. Marija, toliko.